Pozdrav, sada ću vam pokazati kako možete da otkucate tekst u Adobe Illustratoru. To ćete raditi tako što ćete otići ovde na Type Tool. Ovde gore će vam se pokazati ovaj menu. Možete da odete ovde na Character panel. Izaberete neki font. I ovde da stavimo neku malo veću veličinu, na primjer 36. To je to. Vi kliknete ovde na stranicu i kucate. Ovde smo videli da nam tekst kuca u jednom redu. Pa smo na kraju svakog reda morali da udarimo Enter. Ako hoćemo da nam tekst kuca kao jedan paragraf, znači da nam sam deli ovde redove, to možemo uraditi na sledeći način. Prvo ćemo obrisati ovo. Izaberemo Type Tool i držeći levo dugme miša prvo razvlačimo okvir gde ćemo ubaciti tekst. Znači ne puštamo levi taster miša. To je to. Znači sad smo ograničili područje gde će biti naš tekst. I sada kucamo. Eto, to je to, kao što vidite, sad smo ograničili tekst tako da nam ne ide van stranice, nego prati linije ovog okvira. Sad ako smanjimo ovaj okvir ili povećamo, šta se dešava? Znači, tekst i dalje ostaje u tom okviru i prati njegove linije. To je to za sada, hvala na pažnji. Ukoliko želite i dalje da pratite ove lekcije iz Adobe Illustratora, kliknite na subscribe. Pozdrav!